u Moravičkom okrugu, na 20 km od Čačka i isto toliko od Kraljeva smešteno je selo Žaočani, mesto gde porodica Branković već decenijama vredno radi i koristi sve potencijale koje priroda stanovnicima ovog kraja darovala. Primarna proizvodnja nam je stočarstvo, konkretno krave i proizvodnja mleka. Predajemo tu lokalno jednoj mlekari mleko. Među toga imamo još neki svinja čisto za naše potrebe. Pošto smo ovde na području nekih 400 metara nadmorske visine, hoće kod nas i šljive, pa imamo malo šljive, kupine, maline i tako. A baviti se jednim poslom teško. Ako bi se baš bavio jednim poslom, to bi morali da budu baš neke velike farme, što iziskuje opet velike troškove, velike površine zemlje koje bi moralo da se obrađuješ. I tako, a mi ovde, pošto smo mi brdski kraj, može malo voća, malo svega pomalo. Stočarstvo je bila jedna od najozbiljnijih grana agrara u Čačanskoj opštini u drugoj polovini prošlog veka. Gotovo da nije bilo domaćinstva bez dve, tri muzne krave, a broj farmi za tov iz godine u godinu je rastao. A onda je tokom nesrećnih 90-ih sve počelo da se urušava. Broj grla je opadao, stavljeni su katanci na objekte, a mnogi farmeri su potražili izvor egzistencije na drugim mestima. Naš domaćin jedan je od retkih koji je odoleo tom negativnom trendu. A interesovalo nas je da li je usamljen u misiji očuvanja stočnog fonda u njegovom kraju trenutno. Pa ako vam mogu reći, evo konkretno moje selo, evo, ja imam ovde na farmi 19 krava. Ja mislim da u celom selu nema 19 krava. Znači, mladi, teško ko da je sad pokrenuo to da se bavi sad stočarstvom. Ja više nisam mlad, 50 godina, već tu. Ne vidim da nešto, neko planira neki dalji budućnost na selu. Mada imamo neku sreću ovde. Ranije imali smo tu neka firma, je bila mala banjska, pa je sad kupio jedan privatnik i... I dosta dece ostaje na selu više zbog te fabrike koja je u selu, tu koja je pred kućom faktički, tako da može da se naš i u firmi su i kući su i tako je. Za našeg sagovornika koji je ipak rešio da se bori i nastavi da se bavi poljoprivredom, odmora nema. Stalno se smenjuju obaveze na farmi. Danju i noću moraju da budu u pripravnosti. Pa trenutno predajem neki 200 litara dnevno mleka se tu predajem mlekari. Pa potroši se vremena, posebno leti ovo u pripremi hrane, što je baš iziskuje dosta radno vremena. Što se tiče fizičke snage, više manje i nije, jer dosta je to mehanizovano, nema tu nekog ovako pojma. E sad, kažem, mi se bavimo tim kravama. Tu je obaveza velika. Znači, tu nema ni nedelje, ni slave, ni svadbe, ni ničega. Znači, izjutra moraš da ustaneš da pomuzeš krave, uveče moraš da ih pomuzeš. Znači, tu je obaveza. E sad, to nije sad posao neki. Mi, ja i supruga, ovde provedemo dok njih 19 pomuzemo, neki sat i po vremena, izjutra sat i po vremena uveče. To nije nešto, ima tu savremene i muzilice su to, sve okej, dve se krave muzu odjednom. Ovaj laktofriz je tu. Ali, znači, obaveza je 365 dana u godini. A da li toliki trud i rad prati i računica? I koliko je izazovno baviti se mlečnim govedarstvom danas u odnosu na pre par godina, upita smo Dragana. Na moju litražu od 200 litra dnevno ja sam izašao neki 67 dinara, pričam bez premije. Jesenas je bilo to krenulo nešto sa neki 47, pa 51, pa 55 i dakle došli smo do 67 dinara. Čujem da sad to nešto stagnira, da će to nešto da stane, vidjet ćemo. A što se tiče sade, da li može se od toga živjeti i da li je to cena neka prikladna. Ako gledamo prema repromaterijalu, prema ovome veštačkom đubrivu, koje je, na primjer, 2019. godine kad smo se videli zadnji put, meni je bilo mleko 40 dinara, ali zato je kam bio džak od 25 kila 850 dinara. On je sade tri puta skuplji. Da ne pričamo o nafti koja je onda, ja ne znam, sad bila možda 130 dinara, sad je već 190 i nešto. Ne prati se, znači one cene, sve što se ovo što je se poskupljalo, ova cena mleka bi trebala da ide još gore sada, da li će ići, ne znam. Mi sa zemljom koju mi radimo ovde i ovaj deo područje, pošto je brdsko-planinsko,
nije to ni ravno, ni idealno, niti je zemlja meka. Nama je sasvim dovoljno ovo. Može da se živi od ovoga, nije nešto sada, ali ja i supruga jednu dobru platu u svom domaćinstvu ostvarim. Da bi računica bila još bolja, bitno je što je ekonomičnija proizvodnja hrane za grla. A ona zbog vremenskih uslova i sezone u sezonu čini se postaje sve izazovnija. Nama treba mraza, treba nam snega, treba da oremo, ne može da se ore, ne može da se uđe nigde u njive. To je blato, je katastrofa. Evo, ima pšenice, tu sam posijao i ječam neki. Oni su u dobrom stadijumu, to njima ne fali ništa, to oni guraju. Ali kažem ti, da bi se sad spremilo ti ugar za prolećnu setvu, to nam je potrebno, znači, mrazeva, jer ne možemo nigde da priđe. Treba da vučem stajnjak, ne možeš nigde da priđeš koliko je blato, koliko je teško za posao. Da. A može da iskija, kaže narod kod nas, iskija ćemo jedan dana. Možda i mart i april budu, ne budu ovako lepi kao januar. Ja. Što nam opet ne valja. A opet ne valja, jest. Na svu sreću, naši domaćini Branković i prošlu godinu neće pamtiti po lošim rezultatima u proizvodnji hrane kao njihove kolege. Mi smo baš i krećemo se dosta i tako i čujemo se s ostalim poljoprivrednicima kako pričaju da je vodena bila loša, ne znam, Šabac gore. Kod nas je bio dobar rod. Znači, ne samo da pričamo o pšenici i ječmu i to. I kukuruz je bio dobar i što se tiče i silaže i što se tiče u zrnu branja. Dobro, ne mogu da kažem sada da je to nešto 100%, ali zadovoljavajuća godina. Kako su opet bila one temperature jedno vreme, koliko bilo i preko 4 stepeni, ovaj deo naš, deo Srbije ovde, Čačak, nije bilo loš. Jedan od stočara na čiju su farmu pristigla grla iz Nemačke 2019. godine je gospodin Dragan. Stoga ga upita smo kako su se pokazala i imali razlike u odnosu na domaće krave. Ja ne bih rekao da ima velike razlike. Mada je to trebalo još da se ta genetika još pospješi sa nekim semenom koje je trebalo da stigne iz Minhena, iz Bayer genetika. Do toga nije došlo, pa do toga smo i došli do nekog suda sa zadrugom to. A što se tiče krava ove koje smo uzeli, ništa nešto specijalno, mada ne tražim nešto specijalno. One su krave tu neko li traže 25-6, od 20 do 25-6 litra mlijeka, nešto kao moje. I to nas zadovoljava, to je sasvim dovoljno. Bitno je da su one zdrave, da se lako tele, da nemaju, što se mene tiče, moje ove četiri krave koje sam ja uzeo, mada ove drugi ljudi imaju problema sa tim sterilitetom, baš mnogo problema. Kod mene su one dobre. Jedno je sigurno. Iako je bilo izazova u proizvodnji mleka, uspona i padova na farmi tokom ovih par godina od kada smo posetili domaćinstvo Brankovića, naš sagovornik osmeh nije izgubio. A i kako bi, kada ga supruga i tri sina bodre i stalno donose nove radosti u kuću. A jedan trenutno prednjači u tome. On je tu u toj firmi, tu u selo i tu uvek je naša desna ruka, tu je on uz nas. A lepa ves i je verio se skoro, tako da planovi za ovu godinu su svadba. To su nam planovi. Pa šta da kažem, mislim, od kukanja nema ništa. Mislim, mi ovo što radimo, mi drugo nešto drugo ne znamo šta da radimo, mislim. Da se sad mi prijedrže ja i supruga, ja imam 50 godina i ona 42, 3, koliko preteraćemo, da mi sad nešto prijedrežemo za nešto drugo, da idemo u neku fabriku, mislim da to ne pije vodu. Ovdje smo svoj na svome, to pre svega, mislim, nas niko, niti Juri, niti mi imamo obavezu prema kome. Da Bog, nikako kredita, nemamo ni duga. Tako da kažem, samo Bože zdravlja, mislim, i narodu i stoci, sigurno, jer to je isto, to je najbitnije. Sve ostalo, pa kako bude, šta ćemo? Neka bude sve kako reče naš domaćin. A kada se sljedeći put vratimo, očekujemo Brankoviće u proširenom sastavu. I u kući, i na farmi.